Naš naredni gost, pulmolog, alergolog, doktor Branimir Nestorović. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. E, prvo da mu nešto damo. Čekajte, ovako. Prvo, kad je ušao u studio, pitao je kakva je ovo velika knjiga. Evrobook znači nešto. Da, mora da se pročita. Evrobook i ovoga jutra dodeljuje našim dragim gledalcima tri knjige. Na rubu večnosti, Život na švedski način, Lagom i Kraj iskrivljenog sveta. I kao što su naši gledalci već navikli da ćemo neku knjigu pokloniti našim dragim gostima, ovoga puta ova najveća knjiga na rubu večnosti ide doktoru Nestoroviću. Najdeblja knjiga doktoru Nestoroviću. Jer zna se ko čita. Pa ja hoću, ne znam što mi uzimate. Kad sam želela da doktoru uručim, on nama ovde svakodnevno pomaže, daje korisne informacije, sluša naša pitanja koja su nekad ovakva, nekad onakva, ali možemo i mi njemu poklonimo bar jednu knjigu. Knjiga je jedno 4-5 kila. Kad bude imao vremena da je pročita. Doktor, imate li vremena za čitanje knjige? Studijem uvijek imali neke ogromne knjižurine. Ali lekari su obično i veliki pisci. Kroz istoriju ima dosta lekara koji su... Čehov, jel tako, Turgenjev, recimo. Laza Lazarević. Laza Lazarević i tako. Ima puno. Ima najbolja knjiga koju sam ikad u životu pročitao, Životu lekara Turgenjeva. Zove se... Srčko Breše, kako su naši preveli, Memoari seoskog lekara, tako se zove knjiga. I izvanredna knjiga gde on opisuje kako dolazi kao lekar u jedno selo i kako sad... Žene umiru na porođaju, ovi padaju sa kola, ovi se ubijaju noževima, on se sekira što ne možda im pomogne i onda kaže na kraju, sad kaže imam 40 godina staža i kaže sve se isto događa, ja se ne sekiram. Manje, više, isto se medicina, suštinski, da stres otkloni. Evo, ti si nadmašio sebe, najnovija izjava. Jeste čuli šta je rekao doktor? To je medicina. Da, nemamo stres. Da, nemamo stres. A čekajte, ja sam juče u sred emisije pročitala vest. Ja sam sada screenshotovala, to je juče izašlo na, ako se ne varam, na Telegrafu, kaže nova čudna izjava Nestorovića. Dešavaju se ubistva kao u dobra stara vremena, vraćamo se u normalu. Pa jeste, popustila tenzija. A ti kroz te paradokse praktično učiš ljude da razmišljaju na pravi način i kao prekoro. Pa, mora se vratiti. Kao da nas budiš iz te panike i straha. Uvek si to radio od početka. Pa jeste, znaš, evo, jutro čitam, bilo mi je interesantno, u Nemačkoj sad traje bitka na život i smrt između dve grupe virusologa. Jedni koji su zagovarali ove stroge mere i ovi koji su zagovarali labave mere. I ta bitka sad se vodi i sad se vređaju. Sad je već... Prešlo granicu. Prešlo granicu, ovaj rekao, ovaj njihov Drosten, glavni virusolog, je rekao za ovoga Špeka, je rekao šta je on u životu radio, pa on nije nikakav doktor i tako dalje. Dobro, međusobno i vi ovdje tako govorite da budete ko Nemci. A moramo po nečemu bar da budemo. I onda je rekao, na početku je procjena bila da virus nije naročito ozbiljan, ali da ga treba ozbiljno uzeti, kaže, a onda je bila serija panike, a onda se na kraju smo se vratili na početak. I upravo, sad je već stvarno vreme da ljudi počnu se vraćati u normalu. Ali, doktore, kako kažete da se vraćamo u normalu kada naslovi danas su opet drugačiji? Gde sam pročitala? Mnogo smo se opustili, korona će tek da udari. Naslovna strana. Naslovna strana na pravdi Boga prija pevala na punom splavu bez potvrde da nema koronu. A onda utakmica, derbi. Derbi 25.000. Jednu tajnu koja je državna tajna. Baja Mali Kninčev je bio pozitivan i pobegao za Banja Luku da ne bilaš u bolnici, koliko sam čuo juče. Odmah ćemo Bajama. Koliko nam je drago što se vidi ako smijete ovaj informacij. Čekaj, da li je kruna korone to što je ceca pozitivna? Evo, to se očekivalo... Pa, sećaš se na početku... Šta se očekivalo da neko... Da je pobedila korona ili da smo mi pobedili korona? Znači, sećate se na početku, svi celebrity u svetu su se samo izolovali. Svi su bili pozitivni. Sećate, ono, Tom Hanks, sa ženom, suprugom. Svi su bili Madonna, mislim, i tako dalje. Kod nas je nekako to desilo na kraju. Naši su sačekali... Otporni su bili za koronu. Ne, sačekali su doslabi korona, pa je sad postalo moderno. Dobro, sad to nije ni opasno. Sad svi mogu da imaju korona. Pa joj, je li to tačno? Ja sam vas to pitala, moram priznati, pitala sam i doktora Kona i sa idejom ako će doći drugi talas, zar nije logično da se sad namenski zarazim, ako je sada blaga forma i dobijem antitela i bude mirna? Kaže, ni slučajno. Kaže, naravno. Naravno da da, pa mislim, to se zove kontrolisano prokuženje. Dobro, da si čitao naslov cela strana u nekim novinama, kaže, virus korone u Crnoj Gori besplatno. Naplaćaju i čašom vode, ali dele gratis korone.
Na plaži, na ulici. Jutro si neki institut iz Maryland američki rekao ova infekcija, sezonska infekcija, nestaće u toku leta. Tako da, mislim, nema potrebe pričati o tome. Znači, ima zemalja, znači, ima 4 korona-free zemlje trenutno na svetu, ali tako, to su Australija, Novi Zeland, Crna Gora i Kina. Mislim, ovoga, svuda još ima pomalo korone, sem u te 4 zemlje, s tim što ove 3 verovatno nema stvarno. Čekajte, šta ste vi sad dogovorili na kriznom štabu? Jeste li dogovorili nove preporuke kriznog štaba na glasanje sa maskama i rukavicama? Ne, to nije novo, to je staro. To je ostalo tako i promenit će se ako se nešto promeni. Evo, ja sam bio, doktore, na sudu. I ne može da se uđe u Palatu pravde bez maske. Jedna sudija mi je donela iz svoje kancelarije. Onda i advokati, i sudije, i okrivljeni, i tužioci, svi su s maskama. Pa dobro, to je naređenje. Evo, baš jutros je to bio deo ove priče. Jer tamo mora da funkcioniše pravna država, makar u Palati pravde. Makar u Palati pravde. Evo, baš u okviru ovoga sukoba, ovih nemačkih virusologa što sam pričao, baš je bila ta priča o maskama i ovaj je rekao čovjek, mislim, on je ozbiljan čovjek, to je nešto uradio onu prvu studiju veliku u Nemačkoj, mislim, onom kineskom, kako su zvali nemački Wuhan i tako. I on je rekao da je sad trenutno to prilično besmisleno. Znači, oni koji se plaše mogu da nose, ali masovno nošenje maski. A onda, pazite, zamislite vi, ljudi nose masku pa je skinu, pa je ostave negde, pa onda ponovo stave, pa onda drži 2 nedelje, pa je ponovo stavi na nos, mislim. Ja u džepu i suda. Ostala mi u džepu. Znači, maska je jednokratna, mislim, ako ju uopšte koristiš, izvadiš, koristiš, mora baciš. Ali ja pomogu su ne na ulicu, nego... U kancu za otpatke, ali tako, pošto je pun grad maske svega. I rekao je na kraju, što mi se svidalo, rekao je, znate koliko će se ljudi inficirati bakterijama i gljivicama koje su dobili tako. Znači, ako već hoće da nosiš masku, znači, kupi kutiju maski, tako, ona je skupa, mislim, tako. Jeste. I onda staviš masku. Dobro, mi ponekad dobijemo ovde kao humanitarnu pomoć. Da, od istaknutih ličnosti u državi. Jeste. I onda ti kad staviš masku, nosiš masku, pokrije nos i usta, ne nosiš ono... Osim na bradi, na bradi ne deluje. Osim Bojko Borisov, već smo pričali, on je stavio na oči. I onda kad se završi nošenje maske, ti je baciš. Sledeći put kad stavljaš masku, staviš novu masku, ne možeš da koristiš. To su jednokratne maske, ne možeš da one koriste 2 dana. Ako su pamučne, ove šivene, one treba se peru. Ne, ali stvarno moram da vas pitam za ovo. Da imaš 2 pa da pereš na izmenično. Pošto nekako smo se podsjetili opet u ovoj meri korone nakon ove proslave koju je Cesar Žatović pre 7 dana pravila povodom rođenja njenog unuka Željka. Mnoge javne ličnosti su bile na toj proslavi i tako je sada, su svi sad na testiranju. Između ostalog imamo i potvrđene slučajeve zaraženosti korone. I sada kažu da je Prijović bila na toj proslavi i da nije se testirala i da je otišla na splav da peva. I da li je zaista tih 450 ljudi koji su bili u publici moglo da bude ugroženo od Aleksandre Prijović koja je na bini? Ako nije bila bolesna, skoro uopšte. Nema nikakve simptome. Ivica Dačić je bio gost. Čekajte, moram da čujem odgovor za Aleksandru Prijović. Znači, pre 3 dana su Kanađani saopštili da se virus ne prenosi vazduhom, definitivno. Znači, nema to ventilacija i tako dalje. To je bilo do pre 3 dana. Pre 3 dana je saopšteno zvanično da se ne prenosi vazduhom. To se ljudi kuvaju po tržnim centrima, ne uključuju klime. Znači, nema mnogo svrhe. To je sad strah u stvari. To je sad epidemija straha, to više nema veze s tim. Možda je to i zamišljeno kao epidemija straha. Pa jeste, delimično jeste. Evo recimo baš opet... I ti si jedini čovjek protiv straha koji se bori od prvog dana. Jeste, zato što vidite, baš je interesantno, ovo što sam rekao malo pre, ovi virusolozi nemački kažu, na početku je procena bila da virus nije mnogo ozbiljna. A onda su slike iz Bergama, u stvari psihološki, kaže, naterale sve. Da reaguju. Kad su vidjeli one sanduke. Kad su vidjeli one scene iz Bergama, one sanduke i tako dalje, one bolnice prenatrpane, onda su svi reagovali prekomerno u stvari. To je sad ta diskusija, da li je bilo prekomerno. Strah da će biti italijanski scenarij. Strah da će biti italijanski scenarij. I taj strah je uvijek prilično prisutan. Mada gledao sam onaj, ja ne gledam futbol, ali sam gledao ono sa ove futbolske utakmice, ne bi se rekao da su se ovi plašili. Ono je bilo katastrofa, stvarno. Čitala sam komentare na društvenim mrežama. Cela Evropa govori o tom derbiju. Prva utakmica sa publikom. Videli smo, krenula je ranije Bundesliga. To je užas, ono prazne tribine. One lutke. Evo, čak i u Belorusiji i u Turkmeni. Gledali smo one utakmice na sport klubu dok nije krenulo ponovo.
bez publike, to je užasno. E, dobro, ali kod nas je publika i pročitala sam komentar, kaže, e, dobro, kad sam video koliko je navijača bilo na jednom mestu, idem polako put prodavnice, ja kupim brašno i masku, za nekoliko dana ponovo će biti proglašenje vanrednog stanja. Jer je počeo u Italiji sa utakmicom, Atalanta, Valencija. A to je bilo u zimskom periodu vremena. Juče je objavljen jedan interesantan rad, koji je meni bio baš interesantan rad. Oni su upoređivali klimu svih tih gradova koji su bili pogođeni teško. Znači, interesantno je Wuhan, Milano, recimo, na primjer, ovo New York, oni su svi imaju potpuno istu klimu. Sa tom temperaturom 5 do 15 stepeni i su vazduh. I kažu, praktično, svi su gradovi u toj studiji, kažu, neverovatno slična klima praktično. I tako se objašnjava zašto je tu bilo tako intenzivna epidemija. Jel verujete u to objašnjenje? Pa ja, ti znaš u koje objašnjenje verujem. Ja verujem da je postojala pandemija, da je virus je za jednu grupu ljudi jako ozbiljan, za većinu ljudi je potpuno beznačajan, za mlade ljude je skoro potpuno beznačajan, znači može se dobije neko zapaljenje pluća, nešto ozbiljno ne može se desi, a jeste bilo jedan deo tih mainstream medija, ne toliko kod nas, mi smo mali, mi smo samo prenosili šta su oni pisali, jeste dizao paniku. Mislim, da se ne lažemo. Svetske novine su gore bile nego naši tabloidi. Daleko gore. Mislim, ja sam pratio nemačke novine. Ali bio i BBC. Bio i nemačke. To je bilo strašno. Vesti su bile prilike redko ko će preživjeti. Dobro je da ćeš da si živ danas, a sutra ništa ti niko ne garantuje. Rekli su čak da je ugrožena budućnost čovečanstva. To je bio jedan od naslova u New York Times. New York Times, znači koji je, tako kao Kobijaki, najuticajniji list dnevni. Je rekao da li je budućnost čovečanstva ugrožena. Onda recimo bio jedan naslov, kaže, ova pandemija znači prazni rafovi i glad. Kao, mislim, neće biti hrane, neće biti ničega i tako. I vi to kad pročitate, pazite, ljudi koji nisu mnogo u problematici, koji ne znaju ništa o tome svemu, kad pročita takav naslov, kaže ozbiljan časopis, on se uplaši. I onda kreće panika, onda kreće kupovina, onda kreće, nestaje sve što postoji, prave se zalihe. Onda krene ozbiljna panika koja utiče na zdravlje. Čekaj, da nije bio tebe koji si relaksirao situaciju prvog dana, tako bi bilo i u Srbiji. Pa verovatno bi bilo. Ja mislim da bi verovatno bilo, zato što, sećaš se kakav je bio strah. Pa mislim, ljudi su, krajem marta, početkom aprila, ljudi su bili mrtvi od straha. Stvarno su bili mrtvi od straha. Mislim, gomila ljudi je sedela, nije smela da izađe na ulicu, računajući da virus negde leti u vazduhu. A i tad smo znali da je 0,1% šanse da se zaraziš ako šetaš napolju sam. Ali ta naša seljačka logika i seljačka kultura je pobedila koronu. Evo vidimo da su ljudi masovno odlazili i na Frušku goru, i u okolinu Beograda, prvi put su i u rodne kuće su odlazili, jer to je bila jedina sigurna kuća od korone. Nije bio više siguran ni Bali, ni Maldivi, ni Karibi, ništa nije, Sejšeli, Mauricijus. Znači, rodni kraj i rodna kuća nas je spasila. Mi smo zadržali te neke osobine koje se meni sviđaju i to što mi kao ne volimo, što smo nedisciplinu ovakve, ima tu dosta još logike. Meni je bilo mnogo smešno, pričam, evo, 3 dana pričam. U sredu je mene intervjuisao neki norveške državne televizije. I to je bilo meni iznenađenje, oni retko kad nešto pišu o nama, ali tako. I mi smo se dogovarali, kaže, on doće na kliniku i ja sam bio ambulant i on dolazi, čovjek, znači, kao marsovac, sa vizirom, rukavicama. Tako razgovara sam. Ispod vizira nosi masku, mislim, znači... Pa što je sigurno, sigurno niste. Dva neka dezinfekcijna sredstva nosi, sve dezinfekcijne. Ovi ga prskaju, druži. I, strašno. I sad on zgranu, mislim, ja skinu masku, on kaže, vi ćete skinuti masku, kaže on meni. Gde su vam rukavice i tako. I počnemo neku priču i on kaže... Ja sam, kaže, potpuno šokiran. Nisu došli iz Nemačke. Znači, idu po Evropi, snimaju te priloge kako je kazanje prošlo u koroni. I kaže, ali, kaže, ovde se ljudi ponašaju kao se ništa ne događa, kaže. Mislim, kaže, sve potpuno normalno. A ja kažem, pa vi ste nas, bre, bombardovali, sve ste nam radili, mi smo na sve naviknuti. Ima istine da ovde narod je, ovde je bilo, znaš, ono fake news kao lažne vesti. Pa mi smo bili predmet fake news. I zato ovde ljudi... Tako je stvorena crna legenda o Srbima. I Vase Miskine, i Markale, i Račak. Šta god hoćeš, mislim. Jer sve je to isprobano na nama. I onda ovde ljudi, čini mi se, još uvek imaju refleks da prepoznaju. Vidiš, bila ona anketa, bila ona kao koliko ljudi veruje da je virus veštački. U Srbiji 72%, u Nemačkoj 12%.
Koliko ovde u Srbiji ljudi veruje da je virus postoja? I to je ovde možda... u Srbiji niko ne veruje da je bila korona. Kaže, nemojte se više šaliti, pustite više, ok, razumeli smo, fora je prošla, kakva korona? Ne, dakle, pa da, mnogi da, misle da ne postoja. To je bila fora, to je neko smislio iz nekih interesa. Da, znači, nijedno ni drugo nije tačno. Virus je bio, mislim, na početku samo, ja sam to 100 puta citirao tog čoveka, onog Igora Rudana, on je na početku samo, prvi dan napisao, rekao je šansa za većinu ljudi u Hrvatskoj koji žive u malim mestima se zaraze malo, skoro nikako, ali tako. Gradovi su uvek problematični, veliki gradovi. I onda je izračun tamo neku šansu da se ti zaraziš, to je bilo nešto 0,001, nečega, mislim, nije ni bitno. Jer to su mali brojevi. Znači, ti kad gledaš 7 miliona juče, ne znam i koliko, inficiranih, je li tako, u svetu. I sad to deluje stravično. Koliko ima ljudi? 7 milijardi. Koliko je to? 0,1%. To je smešno, dolazimo do toga. To je stvari mala cifra. Ja sam juče negde rekao u nekom programu, našao sam podatak da je u svetu umrlo 2017. Pošto sad stalno pričamo o tom hongkonskom gripu, oni kažu to bilo davno. Evo, 2017. godine umrlo je 690.000 ljudi od gripa. 690.000? 690.000. Pa sada je od korone umrlo 423.888 ljudi. To je kao grip, da. Evo, prošle godine u Srbiji umrlo više ljudi od januara do aprila nego ove godine. U ovom periodu. U Italiji također. Da, znači ono što je, ja mislim da smo mi odlično odradili posao, jer smo mi se fokusirali na to zaštitimo stare i to nam je pošlo za rukom. Ovaj Norvežanin kaže, to mi je bilo interesantno, pošto oni Šveđani se stalno prepucavaju kao mi Hrvati. I onda kaže, on šta misli o švedskom modelu? Ja kažem, pa kažem, model nije loša, ništa nisu uradili. On kaže, ništa nisu uradili. Nisu zaštitili stare, to je tačno. Niti su dobili prokuženost. Nisu dobili prokuženost. Znači, 5% će im pasti ekonomija. A jesu oni išli na posao? Išli su... Jeste, oni su išli na posao. Sve u njihovoj ideji nije bilo loše. Znači, ta ideja da bude otvoreno, da samo te rizične grupe zaštitiš, oni nisu zaštitili rizične grupe jer nisu imali... Mi smo imali vojsku. Znači, sećaš se kako su nas Hrvati pljuvali kao vojska čuva domove stari. A zato smo prošli dobro, što je vojska čuvala. Znači, jednostavno, vidiš, ni Šveđani više nisu Šveđani. Znači, nije to baš ono kao oni su toliko odgovorni pa neće neko ko je bolestan. A što se tiče Amerike, recimo, naprijed, to je interesantno, to sam pročito jedno objašnjenje, ovaj neki koji radi u Americi, nemački lekar, on kaže, u Americi je neproporcionalno zato što oni idu i bolesni na posao. Znaš da kod njih nema to, okreneš bolestan, sedim kući. Nema da radiš, bre, mislim, ko te pita šta. I oni su išli bolesni na posao i tako se proširila infekcija. Tako da, generalno sad, sad skoro sve znamo šta se događa. E, ali ne znamo jednu stvar, a mene jako zanima. I ne znam da li nas time sada ponovo plaše i da imamo strah od nepoznatog. Kažu, koje su posledice kod ljudi koji su preležali koronu i koji su sada zdravi? Hvala Bogu, ne fali im ništa. Čitala sam da će to postati hronični bolesnici, da će imati opstrukcije razne pluća u nekim periodima godine, da će, da nije sad kao preležao grip i to ti je to, pa kad... Sve u redu. I da li to ostaje posljedice? Da li je rano o tome govoriti? Koliko poznajemo sada da kažemo... Oni koji su preležali zapaljenje pluća neće imati posljedice, mislim, kao i bilo koje drugo zapaljenje pluća. Ništa. Pa što bi imalo zapaljenje posljedice? Ne znam tako pisalo, pa ja... Oni koji su bili na respiratoru, oni će imati posljedice. Oni hoće imati posljedice, zato što sam respirator, mislim, oštećuje pluća i to je teži oblik bolesti, verovatno. Ove druge posljedice vidjet ćemo šta je. Ako uporedimo sa posljedicama gripa, poneko ima teške posljedice, nije to tako često, mislim, dešavaće se. Meni u toj cijeloj priči najinteresantnija je ova priča o sterilitetu muškom. To ćemo tek da vidimo, znači, pošto to se povremeno pojavi taj rad. I to je ta jedna od posljedice, da. Da, da muškarci koji su bili bolesni, pošto sad očigledno to, Svetska zdravstvena, sad opet, ja kažem, ja sam kontroverzan, da je kontroverzan, Svetska zdravstvena šta je napričala u zadnje mjesec dana, to više stvarno ne može da shvati niko. Pa ni mi ne možemo iskreno. Pre 4 dana ova njihova, kaže, asimptomatski nosioci ne prenose dalje. Znači, ovi što su pozitivni, a nisu bolesni, kažu ne prenose dalje. To je Prijovićka, ili tako? Niko ne kaže da je ona bolesna. Ne, mi ne znam, ona je samo bila u kontaktu. To hoću da kažem, čak i ako je pozitivna. Zamislite sad izjavu. Znači, posle, od decembra, koliko je to, 6 meseci. Znači, 6 meseci traje epidemija. I oni sve vreme pričaju da su najopasniji oni koji nisu bolesni, a nose virus. Što su bila deca? Kao deca, zdravi, mladi i tako dalje. I mi zaključavamo države, mislim, ovamo zbog toga, a onda oni pre 4 dana kažu, to je jako retko, kaže, ovi što su asimptomatski nosioci, što imaju virusa, nisu bolesni, kažu, oni skoro uopšte ne prenose. Ja sam pročito 3 puta to, mislim, nisam mogao da verujem. Pa sam otišao na sajt njihov, pa pročito isto to. Nju su izgleda ubili juče, pošto više nema, ne postoji više, izbrisali se sajta. A sad više nije, da. Ali... Mnogo je čudnih stvari se tu, stvarno čudnih stvari se dešavalo. Mislim, u svemu tome, meni je drago smo mi prošli. Mislim, i
Ja stvarno mislim da smo mi dobro prošli u svakom pogledu. A kad će biti proglašenje kraja pandemije, epidemije? Nikad, verovatno. Nikad? Pa ako čekaš te kriterijume svetske zdravstvene, kao 0-28 dana bude 0 slučajeva, to će biti negde u decembru, verovatno. Ali, ako ne dođe drugi talas. Ali, profesore, ponovo se bi pojavio strah, kao došli su crnogorski studenti, uneli su koronu u studentske domove, ponovo kreće novi talas. Ma ne kreće ništa. Nema drugog talasa. Znači, imamo zemlje koje već su bile na početku. Japan je bio na samom početku, tako mislim, ovoga. U Tokiju je bio jedno od žarišta. Mislim, oni su imali neki, posle kad su relaksirali mere, imali su neki mali porast, nešto bilo 1000 dnevno pozitivnih. I to je posle se ugasilo. I oni su praktično izašli iz epidemije. Sad, ovaj virus koji se kreće, to nije onaj virus. Mislim, to ljudi treba da shvate. To nije onaj virus iz decembra, januara, marta. To je potpuno drugi virus. A napali su ovog Italijana, ovog šefa infektivne klinike u Genovi, što je rekao, virus je klinički mrtav. On se širi, ali više ne može ništa naročito da napravi. Znači, neko će možda dobiti neko zapaljenje pluća. Nema više teških oblika. A šta ovo znači? Zašto je, kada se Ceca testirala, mislim, prosto da znamo te informacije, pa zato nju znamo. Nešto što ljude interesuje, ovo ne interesuje. Ona je na prvom testu bila negativna, ona je iz krvi koji je, ako se ne varam, brzi, da, bila je negativna. I onda je ponovila test, ovaj drugi. Ja ovdje piše da je platila 1000 evra. Ne, ne, to je za sve, nije to. Za celu porodicu i zaposlene. Nego me zanima zašto, uopšte koja indikacija, nema nikakve simptome, nema ništa. Uradila je test, bio negativan i onda je uradila je drugi, bila i pozitivna. Šta to znači? To je sad neka, kao na početku što su ljudi trčali da se testiraju, mislim, svi su tele se testiraju iz nekog razloga. A ti si govorio, ne može. Što da se testiraš? Mislim, što da se testiraš ako nisi bolestan? Mislim, ne razumijem. Pa mi kad bi sad, vi kad bi danas uradili svi testove za neke bolesti, svašta bi bilo tu pozitivno. Mislim, mi smo svi, pa evo kad uradiš bilo koje antitela, mislim, ova za reumatizam, ona su pozitivna kod gomile ljudi. Svaka treća žena ima antitela za štitnu žlezdu. Mislim, šta to znači? To je ta priča šta znači nalaz. Znači, to je u ovoj fazi sad testiranje, ja mislim da je ovo strah sad, mislim. Strah svih u stvari, doktora i politike malo, tako, svi se plaše da ne bukne, mislim. Ovi plaše i svetske zdravstvene. I onda u suštini mi nastavljamo testiranje. Mi sad kad bi prestali potpuno da testiramo, ništa se ne bi desilo. Zato što nije možeš da primetiš ti na nivou Srbije 7 zapaljenja pluća. Mislim, kako možeš da primetiš? Možeš da primetiš ako su u jednom domu starih se pojavi petoro, to možeš da primetiš. Prema tome, to je sad neka učestalost koja je jako mala. I, okej, nek se testiraju. Sad je krenula druga trka u Evropi. Sad je, ko je najuspešniji, vidio si ona lista, Forbesova lista, najuspešniji zemalja u borbi protiv korone, pa kaže crnogorski ministar, mi smo 10 mesta ispred vas. Je li tako? Sludilo jedno potpuno, mislim. Ali, doktore... A mi uradili 280.000 testova, oni 800. Ali u Crnoj Gori napadaju i Presika Vučića i Anu Brnabić i vas sve i kaže ne može, neće da nas puste. I crnogorski državljani ako uđu u Crnu Goru mora da idu u karantin. I sad najnovija vest u nekim našim medijima je ako i odemo na letovanje u Crnu Goru, da je sad Crna Gora, pošto nije bilo testiranja, leglo korone, da ćemo se vratiti zaraženi s letovanja i da će za kaznu svakoga držati 15 dana do 28 dana u karantinu. Znači, trenutno je, imao sam pacijente iz Crne Gore koji su došli kod mene, oni su državljani Crne Gore, ali kad se vraćaju mora da idu u karantin 14 dana, kad se vrate iz Srbije, u bolnicu, ne kući. Gde? U Crnu Goru? U Crnoj Gori. To je, ne znam šta da kažem na to. Mislim, čak sam vidio na nekom sajtu crnogorskom da ne žele srpske turiste jer će im zagaditi državu koronom. Mislim, to je neko napisao tamo, neki napisao da će mi da zagadimo državu, da im unesemo koronu. Mislim, ovoga. Kao da virus, mislim, stane na granici i čeka pasošku kontrolu, mislim. To je čeka tako da, sve nešto. Ne. Za pitanjem gdje su pare za test. Ali, zaista, evo, nekako poučeni svim tim informacijama, iskustvima i drugih zemalja Svjetske zdravstvene organizacije koja je svakodnevno davala oprečne informacije. Na kraju smo se mi pitali, sami sebe smo pitali šta mislim. Prosto ni sami više nismo mislili svojom glavom. Ovako. Znači, kad je bila epidemija gripa u početkom novembra, oni su saopštili da nošenje maske nije neophodno i da se treba da ih nose samo oni koji su bolesni da spreče da inficiraju drugi ljudi. To je bilo ovoga. To je rekao i ovaj Fauci, ovaj čuveni kao Amerikan.
A onda su početkom marta rekli da za ovu infekciju je obavezno nošenje maski jer sprečava prenošenje. Znači, ne sprečava prenošenje virusa gripa, ali sprečava prenošenje koronavirusa. Onda smo imali informaciju, ako se sećate, kad smo vas svakodnevno zvali da pitamo šta da kažemo našim gledalcima, da li nositi, da li ne nositi masku. Onda su rekli, ne, ne, maska se ne nosi, samo onaj ko je zaražen ili ko leči zaraženog. To je objavljeno 1. juna sad ove godine. Ponovo je objavila Svetska zdravstvena te iste preporuke. A jeste videli sad od neki dan, kaže, ipak treba nositi, ali one pamučne, od pelena, kaže, i od pelene i ove medicinske, ove tanke, ništa ovo kao neki debeli materijal i to. Pamučne ne štite, znači odmah da se razumemo. Misterija je isto, stalno pitaju, kažu, je li direktor Svetske zdravstvene organizacije lekar? Nije. Šta je? To niko ne zna šta je. On je bio ministar spoljnih poslova Etiopije i način na koji on, to je prvi put u istoriji Svetske zdravstvene da lekar nije direktor Svetske zdravstvene organizacije, i meni je bilo od početka čudno, pošto znam da nije lekar, meni je bilo od početka čudno što se on upuštao u diskusije sa novinarima na početku pandemije, davao izjave, komentarisao virus i tako dalje. Videlo se da čovjek ne barata terminima, ali sam mislio da je lekar koji je ono kancelarijski lekar, pa mislim... Kao nešto, bar zna, da. Kao malo nije, ovi savjetnici mu nisu rekli. I onda ja sam bio sa ministrom Dačićem u nekoj emisiji, pa sam ga pitao, on je rekao, ma kakvi, kaže on, kaže, ne znam se ni da li fakultet završio neki. On je bio ministar spoljnih poslova, on ga je upoznao na nekom sastanku. Tako da on nije lekar i to je isto malo tužna priča. Kolika je odgovornost sada za sve potencijalne propuste koji će se saznati u nekom trenutku? Možda još i rano da saznamo i da imamo spisak svih propusta. Da li na vreme proglašena pandemija, da li su bile dobre preporuke, da li su mere bile adekvatne koje je Svetska zdravstvena prognozirala, kolika je odgovornost na Svetskoj zdravstvenoj organizaciji upravo za neke propuste koje su desili? Naročito što će ekonomska kriza koja je nastupila zbog ovih mera biti ogromna. Mislim da je, evo vidite, ovdje kod nas je, to kao Trump je, neće plaćati Svetsku zdravstvenu. Nije mnogo ozbiljnije odluka. On je rekao prekida saradnju. To znači da nijedna američka firma, na primjer, koja proizvodi antitela ili ne znam, radi bilo što, neće sarađivati sa Svetskom zdravstvenom. To je strašan udar za Svetsku zdravstvenu, finansijski. Drugo veliko je pitanje, pošto su oni jako izdržavali od donacija Bill Gatesa i tako dalje, ovih američkih milijardera, koliko će sad smeti da prime tih donacija, pošteno govoreći. Zato što je to već podiglo, veliku prašinu je podiglo. I treća stvar je, evo, pre nekoliko dana su oni napravili jedan, po meni, neoprostiv gaf. Mislim, apsolutno neoprostiv gaf, zašto bi moralo da bude odgovornosti. Oni su obustavili testiranje hidroksiklorokina u lečenju COVID-a. Rekavši da ne deluje. Da, studija ne dokazuje ništa. A onda je posle dva dana ta studija tiho povučena, jer se ispostavilo da tih 82.000 pacijenata ne postoji. Znači, firma koja je skupljala podatke je izmislila podatke za 82.000 i ta studija iz Lanceta je povučena. I interesantna je priča kako su ih otkrili, to mi je najinteresantnije bilo. To je neka firma, neka Surgisphere se zove, koja je za njih skupljala kao podatke iz celog sveta. Onda se ispostavilo da je to neka Budi bok s nama firma, neki 6 klinaca koji sede u jednoj sobi, nešto kuckaju po kompjuterima. Nekom je bilo sumnjivo što jedna, što direktorka firme i taj koji je vlasnik firme imaju neke sajtove za odrasle i tako dalje. Pa im je to bilo malo čudno da jedna ozbiljna firma koja se bavi sakupljanjem medicinskih podataka, tamo nema ni jednog lekara, ni jednog statističara. Znači to je 6 klinaca sedelo i nešto kuckalo tamo u internet. I ta je studija povučena. Odmah sutradan je povučena studija iz New England Journal of Medicine. To je najprestižniji medicinski časopis koji se odnosi na upotrebu ACE inhibitora kod pacijenata sa COVID-om, koja isto dokazivala da nema veze, na 12.000 pacijenata isto nema pacijenata. Nema korone, nema pacijenata. Užas, stvarno užas. I onda je jedan novinar snimio, ja sam to stavio prekjuče na svoj Facebook profil, ko želi možda pogleda, je snimio razgovor urednika ta dva medicinska časopisa, u kome se oni žali kako su velike pare izgubili zbog te dve studije i kako je to... Zbog nepostojećih pacijenata. Da, ovaj dan je rekao, ne može se živi bez farmaceutske industrije i tako dalje. Doktore, trebalo je napisati 82.000 pacijenata, smisliti njihove sve podatke. Naravno, šao na stranu, uopšte nije smešno zapravo. Zamislite kako to izgleda običan čovjeku kad vidi vest u kojoj piše da je ogromna studija iz više zemalja, ne samo da ne deluje, nego je šteta. Više se umire. A dan pre toga je objavljena studija iz Indije na 300.000 pacijenata koja je pokazala odlične rezultate.
Indijski medicinski savjet je doneo odluku da se to leči hidroksiklorokin. Sa pravim lekarima, sa pravim pacijentima i koronom. I to je ta priča. Znači, korona je baš onako razdrmala taj establishment. Mislim, baš je pokazala sve slabosti tog establishmenta koji je u velikoj meri korumpirano. Kao sito, ovako ih malo. E sada, doktore, naravno, vi se vraćate i svom primarnom poslu i vama sada dolaze pacijenti, oni najmlađi. Evo, koliko mi razgovaramo o ovoj koroni, iako sam vam tražila certifikat da ja znam podjednako kao ovi svjetske zdravstvene, kada izađem napolje, kad krenem da kijem, vrlo verovatno od alergije, nije da se ne zapitam da nije korona. Koliko god mi sada bili objektivni, što da rade roditelji sada, ide leto, je li tako? Deca će da se kupaju u hladnoj vodi, pa će da se onda malo prehlade, pa će dobiti temperaturu i roditelji će da crkne od straha. Meni dolaze deca koji se prenu u vrtić pa se prehlađuju, to je normalno, mislim, ali mi sad otprilike znamo zašto su deca zaštićena. Mislim, i meni se to sviđa zato što dotiče se i mene. Deca imaju puno tih koronavirusa, drugih infekcija u toku zime, pa su prilično zaštićena. Drugo, nemaju u plućima te receptore za virus, pa ne mogu dobiti zapaljenje pluća, zato mogu da budu nosioci i ne prenose dalje. Na tome, deca do 10 godina nisu u riziku, do 20 praktično nisu u riziku, što bi rekli. Ali ono što je interesantno, pedijatri, mlade majke koje su sa malom decom, su također zaštićene zato što i one preboljevaju te iste koronaviruse. Pokazalo se da ti, jer ima 50 vrsta ti koronavirusa raznorazni koji cirkulišu. Inače, ta priča o ovoj sad koroni, to se zamrsilo, to više, to ne možete razmrsi više uopšte. Sad je zašla prekjuče studija u Kaliforniji, 7 tipova virusa cirkuliše, nijedan nema veze ni s čim i nijedan nije došao iz Kine i kaže, pojavio se je kod onih koji nisu putovali i oni koji su putovali i oni koji su dolazili u kontakt i kaže, potiče iz multiplih izvora. To je zaključak studije. Oni su pitali ovoga tipa šta mu to znači. Ko razume, shvatit će. Prema tome, ta priča se zamutila, ne znam da ste primetili da više niko ne govori o kineskom virusu i virusu iz Wuhana. Slepi miš, ništa ne znam. Slepi miš je otpao, to je definitivno pokazano da to više nema nikakve veze. Onaj pangolin je otpao, znači ti psi neki su otpali. Znači, to se potpuno sad zamrsilo, to je sad ušlo u neku sferu i sad je u stvari samo politika. Sad je u stvari samo politika, virus je postao politika, svi se svađaju. Što je mnogo opasnije od virusa. Što je jako opasno. Mislim, taj me deo malo, virus me nije toliko plašio, ali ovo sad što se dešava baš pomalo deluje zastrašujuće, zato što je to sad, oni kažu, hladni rat je već počeo. Mislim, hladni rat je već počeo i imate puno tih političkih sad odluka koje su, evo gledajte, recimo Nemačka je zabranila do 23. avgusta ulazak strancima. Znači, niko ne može da uđe u Nemačku do 23. avgusta, mislim. I to sad čekamo da vidimo koliko će to biti promenljivo. Ali ja moram da vas pitam još nešto. Kad vi stižete da čitate sve te studije? Ujutru. Ja se probudim svako jutro. Moj bioritam je da se ja budim u 5 ujutru. To je prokletstvo. Kad god da legnem, probudim se u 5 ujutru. I onda, pošto ne znam šta ću više dalje, ja odem, napravim sebi kafu i onda jedno sat vremena čitam tako i ovoga. I tad saznate širom sveta informacije, najnovije. To je vrlo kratko, ako znaš kako se čita. Znači, ti imaš određene sajtove i onda ti oni pošalju na alerce, one ti pošalju ujutru i ti samo pregledaš u stvari naslove šta ti interesantno to pročitaš. I to godinama tako radim. I to je jednostavan način, stekneš informacije up to date stalne i budeš u toku. Zato što se, sad se stvarno slika menjala iz dana u dan. A koliko je vama značila upravo ta cela slika? Imali ste taj puzzle koji je trebao negde sklopiti da bi se dobilo neko rešenje, a nije to moglo bez... Bilo je teško sklopiti elemente na samom početku. To je bila poplava informacija kontradiktornih. Potpuno kontradiktornih informacija. Mislim, to je bilo strašno, mislim, naš ovoga. To je meni najviše vremena oduzimalo. Dakle, ti kad pročitaš nešto, to proveriš. Ljudi su objavljivali sve i svašta. To je stvarno bilo zastrašujuće. Evo, ja sam 100 puta to pomenuo. Ovo objavi u Arizoni da virus slabi, ovi objavi kao ono u tenisu, return. Da, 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 da. Neko izbaci nešto, odmah neka druga strana. Kao da ima dve strane, u stvari, u suštini. U ovoj koroni su bile dve strane. Jedna strana je žela da bude strašno, a druga strana je govorila nije strašno. Pa da se ljudi podele gde će i ko će u šta da veruje. I onda je to postalo bukvalno kao Partizan i Zvezda. Ljudi su se pretvorili u ove koji su kao katastrofičari i ove koji tvrde ovo što ti kažeš nije ni bilo korona. Nije ni bilo, da, da, to su dve krajnosti. Mislimo sad jednog pacijenta koji je došao, kažemo, doktor, to ne postoji, kaže, taj virus ne postoji. Rekli, na slučaju, to će kažeš ovom mom prijatelju koji je umro od njega. Prema tome, virus postoji, on je prošao kroz našu populaciju. Ja mislim da je bio prisutan celu zimu. Sad se već pominje, ovi sa Harvarda su prekjuče objavili, oni su, stvarno zaludan svet, oni su slikali satelitom Wuhan.
i brojili su automobile ispred bolnice u Wuhanu gde se primaju pacijenti sa pneumonijama. Možda zamisliš. I otkrili su da je u septembru mesecu bilo jako mnogo automobila. Mnogo ljudi je dolazilo da leči pneumoniju. I kažu, verovatno je virus bio u septembru. Naravno, sad to je politika opet, zato što Kinezi tvrde da su u oktobru doneli Amerikanci, jel tako, virus u Wuhan. I stvar je, dakle, vrlo lično ko će kome da veruje. To ostaje na naš izbor. Ovo je, premijerka Brnabić je rekla jednu lepu rečenicu na Stranskom forumu, ovo je sad kriza poverenja. Pazite, vi sad, kako vi sad da verujete prvo medicinskim autoritetima, svetskoj zdravstvenoj, političanima iz inostranstva? Kako vi sad da verujete jednoj Evropskoj uniji kad vam ona kaže, nudimo vam članstvo, kad nisu pomogli Italiji, kad je bila u Franciji. I neće ni sada im pomognu finansijski, je li tako? I ovo je stvarno sad kriza poverenja u svetu. Sad stvarno mora da se držiš provereni prijatelja. Samo provereni prijatelja ovi ostali... I doktore, moram da priznam i da samo sumiram ono što smo negde možda svi shvatili. Shvatili smo kakvi smo kao narod, kakvi smo kao ljudi. Kudili smo svakog komšiju, svakog ispred zgrade koje je izlazio, išao, šetao bez maske. Pitali smo se što ste toliko neodgovorni. Upoznali smo svoj narod, upoznali smo sebe i upoznali smo region, a Boga mi ceo svet. Bar kako se ko ponaša u određenim takvim okolnostima. Jeste, ovo je bio priča, onako, priča jedan psihološki test za sve narode i Srbi prošli test. Ja mislim da smo i prošli test. Bravo, i svaka vam čast, zaista, svaka vam čast. Jel došlo vreme za odmor? Ja od ponedjeljka idem na godišnji odmor 7 dana celih. Baš ste se opustili. Moram malo da se izdvojim negde, mada... Idem daleko, idem na Frušku goru, idem. Bravo. Hotel Borkovac, divno je mesto, ima jezero, ima malo tako da zujim, neću da idem daleko. Ne plašim se da idem na neki dalji put, ali da razmišljam o tome da će neki dio da me zaustavi na granici, mislim, kome je neki policajac naredio da me drži 12 sati u kolima, nešto mi to nije ideja odmora. Bravo. Znači, da mogu da odem i mogu se vratim, razumeš onoga, mislim i da stvarno mogu da se opustim, a... Ovo je stvarno, evo gledam ove ljude koji su rezervisali igračku, ova psihodrama oko toga kad će otvoriti granice. Veći stres otići nego odmor. Daće ovoga, daće ti Makedonci koridor od 5 sati da projuriš, razumeš, mislim, pa ti u 5 sati i 2 minute će te uhapsiti na granici ili staviti, mislim, to, zamisli čoveka koji krene za Grčku i kome se pokvare kola u Makedoniji na autoputu, unutar koridora od 5 sati da izađe iz Makedonije. Mislim, šta će onda radi? Mislim, da zoveš lep da ga odveze u Grčku, mislim, pa da tamo popravlja kola ili ne znam, ili da kuka ili ide u bolnicu, mislim. Ima u kolima 4 dece. Naša preporuka je svakako da ostanemo u Srbiji, da uživamo. Nemam reći, stvarno, nemam reći. Znači, stvarno je... Da, neće vam ništa faliti jedno leto, da preskučimo. Kad su bile bombardovanje i sankcije, nismo nikad išli na more, pa ništa. Doktore, hvala vam najlepši na vremenu. Vidimo se nakon odmora. Odmorite koliko je možete, isključite sve telefone, budite otečeni. Ili jeste, dobro. Hvala vam što ste došli kod nas. I hvala vam na svemu što ste uradili za ovaj period koji je za nama. I nekako kako vreme bude prolazilo, ostajeće samo lepe stvari. Jeste, da pričamo opet o gojaznosti. I jahajmo, jeste, to je tačno. Da manajmo više korona. Ne, pomerilo, da ljudi mogu da smršaju i nije slučajno, neko je to poželeo i evo kiša svaki dan, tako da leto još nije počelo, ni zvanično, a ni povremeno. Hvala još jednom, zaista. Nastavljamo dalje.